Čekaj. Hi hop, pa jebe mu Miša. Ajde, sedi, molim. A nije, brate, to je tako. A gledate vi u kurac njemu. To je tako, to je tako. Sanja. Ko je gledao, majke? Sanja. Ti, Milica. Ajde, pokaži na mene, debil, nisam ja. Sanja, Sanja. Milica, već. Daj, nemoj da me zajebavate, ljudi. Ne, to tebe zajebava. Da ja popijem odmah. Tebe zajebava Sanja. Sad ćete mu se spustiti. Ne, ne, ne. Evo ga, brate, ustidi. Maja, šta radiš ispod stola? Maja, šta radiš ispod stola? Dobro, tiho. Sanja, jesi smijala? Evo ga, smirio se, smirio se. Jesi smijala, jesi? Ovo se sve... Dobro, ošli još jednu popit. Jel domaćice? Šta sam ja kriva? Ne ti, bo ona, ova ruska. Ali smatram. Šta ja, maco? Šuti, bo ona, sve što ti kriberiš ima dva sata. Alene, da li smatraš da bi Maja ostala za tobom kada bi Joca ušao u zadrugu? Da, da. Smatraš? Da, definitivno. Loše vi smatrate. Izvini, Pilara. Dobro. Dobro, svi imaju komentar protiv. Dobro, za svakog, dobro. Maja! Marković, da li misliš da bi se Alenova osjećanje prema tebi promijenila kada bi otišao sa Natašom na Rajsko ostrvo par dana? Ne bi se promijenila. Ne bi se promijenila? Ne bi. Ovo je jedna osobna veza da bi se zajebavali. Bro, izdržavate, Alene, Majo, sve ovi. A, izdržavate? Izdržavam, bro. Bravo, svaka čast. Hvala, Ivana vam, Marinković. Pa se nagurnuš. Ivančice, kako si? Dobro, ti? Isti je li izazovo sad? Sa kim bi najviše voljela da budeš u dugoj vezi sa Vladimirom Tomovićem ili Nikolom? U dugoj vezi. Ja mislim da bi volao. Vlada ili Nikola? U dugoj, stabilnoj vezi. Trenutno ni s jednom. Molim? Dobro, ne jedno moraš izabrati. Koji, taj jedan je? Ni sa jednim. Moraš jedno. Vlada ili Nikola? Ovaj, si Vladimir, ja. Nikolom. Sa Vladimirom? Sa Nikolom. Sa Nikolom? Da. Sa Nikolom bi voljela ostati u dugoj vezi. Živjeli mladenci! Šebez! Šebez! Tiho! Da li si ikad lagao Draganu i Ivanu kako bi zadržao pažnju obje? Prijatno. Ovo je to vegeta. Rakiju? Aj ti reći šta da uzmeš. Šta god uzmeš. Ovo neki viski. Pokajaćeš. Sve te jebalo. Idemo dalje, Dragana! Ovo je Balantens. Draga, otkud tamo ode? Pa tu sa macom. Dragana, da li Milicu smatraš svojom konkurencijom? Ne, ne, apsolutno ne. Idi popi sve ono. Ne. Apsolutno ne. Ubijeđena, uvjerena je u to sigurno maca. Milice! To je moje mišljenje. Tiho! Da li misliš da ima i dalje stvari koje ti Bora nije ispričao u vezi njegovog odnosa sa tvojom sestrom? Molim? Nisam ništa rekao. Znači, da li misliš da ima još nešto što ti nije Bora ispričao u vezi njega i tvoje sestre? Da. Misliš da ima? Da. Mislim da ima. Najiskrenije? Najiskrenije, da. Boro! Konju! Da li misliš... Da, mislim. Tiho, tiho. Da li misliš da Milica... Da.
priča loše o tebi, da umije da priča loše o tebi, iza leđa. Da, to je pitanje. Da li mislim... Očekivaj neko tebi. Ćao, ja sam Dragan. Da li misliš da Milica da. Umije da priča loše o tebi iza leđa? Pa mislim, pa to sam i vidio. Loće popijem jednu rakiju, držim sebi. Valja, uzit ću još jednu. Nemoj mirisat, nemoj te sline izbacivat. Samo uzmi, srkni šta god daje. Ajde, popij oči moje. Ti ima ovo, si, a, eto ga. Kakav, kako rakija sa, sa povrćem, jebo, nema bolje. A, nema jedan problem. Neca! Neca, razoružaj se, skin to da te vidimo. Šta te najviše povređuje u odnosu sa Borom? Više ništa. A, moraš nešto odgovoriti, nema ništa. Ništa me ne povređuje. Znači, mora biti jedna stvar koja te najviše povređuje u odnosu s njim. Apsolutno više ništa. No što, sad lažem, šta? To nije odgovor. Nešto ti dalje ti ne prijane, bolite, kopkate. Oh.